gleda u kamere, gleda tako i neće da prekine reality. Prosto želi da nastavi da priča. Ja se ne znam, on vratno mene voli, ali mnogo voli i reality. To je problem njegov. I to neće da prizna sebi. On je jako veliki. Svi smo mi ovde egocentrici. Svi mi volimo i kamere i svašta nešto. Ali ne da, da taj naš egocentrizam narušava nekoga koga volimo. Razumeš? Pretnje. Pretnje za stolom, gde je fazon, ukoliko mu ne kažem, nisam žela mu kažem ime tog bivšeg dečka, zato što sam žela da zaštitim tu osobu, ne želim da se da dođe u iskušenje. Čula sam da voli kada raskine s devojkom da priča, da iznosi prlja veš o njoj i nisam žela samim tim da rizikujem da mu govorim, nije meni to prlja veš, ali da zna da... Da kompromituješ dečka. Nisi bila sigurna u njega. Pa, znaš kako, pa i nisam 100%. Nisam 100%, ali opet s druge strane sam ja razvijala, pokušala... A ti si mu opet i pored toga rekla na kraju. Šta? Pa rekla sam ja njemu nešto, a sad da li je to istina, to ćemo saznati. Ali neko on misli da zna. 350. Onda... Nešto sam htjela da vam kažem. Izvini, da, onda pretnje, fazon, ti sedimo za stolom, meni šapuće, jebaću ti ja u zdravo mozak, sad ćeš da vidiš, smučit ću ti reality, grebaćeš na kapu i tako dalje. Znači, meni to ne ide u glavu. To ne sme niko da prelazi bilo kome preko takvih stvari. Ali dobro. Znači, prosto, i svaki put kada sam ja želela da završim, kada sam iskreno želela da završim, on je na bilo kakve načine... uspevao mene da vrati, a znaš na koji fazon? Tako što je napravio neki gest da se ja sažalim. Pisao neke stvari po stolu. Odem, na primjer, sećate se ono kad sam imala napade smeha. Da li vi mislite da sam se ja njemu smela ili sam ja prosto psihički malo prsla u takvom trenutku? Ja nisam umela da sam bez razloga se smela tu, zato što sam ja odlepila bila i prosto nisam mogla da se iskontrolišem. I u trenucima kada... ja ne mogu da se iskontrolišem, tako on ode u pub i onako leži i kao suza suzu stiže, znaš. I drugo, ima jedna fora, to vezano za njegove suze, gde on ne zatvara oči i da bi mu krenule suze. Tako da to sam ga ja davno provalio, to mi još davno rekao, davno mi je rekao da još mi pokazao, kao evo gledaj sad da vidiš kako mogu da ne trepćem, kao krenut će suze. Eto, to je koristio posle. Evo, probaj. Čekaj. Ne, trepći. To nije fora, to svi zna. Ujebet. Pa možeš, Zari, kad ti duva nešto... Pa kao ja to praktikujem godinu. Tebi je puno atosu. Ljudi, da vidi, onda još dve stvari, evo. Naprimjer, ja se raspadam zbog toga što mi se cijela kuća napada zbog nečega i on umjesto da uzme i da me smiri, on uzme i dodatno me napenali zbog svega toga zbog čega me napada cijela kuća, razumeš? Umjesto da, znaš, ako me voliš, treba da vidiš da ja imam nervni napad, razumeš? Valjda treba da me smiriš. Pa onda negde, naprimjer, kad smo ispod jorgana, kažeš mi, Ico, posavetuješ me, razumeš? A ne da uzmeš tako javno da me još više ti napenališ, razumeš? Šta ti treba? Sećaš se ono za roditelje kad sam saznala, umjesto da iskulira, pusti devojku, razumeš, saznala je ružnu vest. On pentra se po krovovima, ide tamo, sedimo tamo u pavu, posle se svađamo, ja plačem, znaš na što sam ličila, jeco, a on ustaje, što nisi prišla da pitaš, pičko, da pitaš, pa sad tamo flaše, da pitaš kako je meni, znaš, ono kao, pozvano, jer... To se meni ima svidilo, ta što se pentrao tamo. Šta kako je tebi? Zar je to bitno? Prvo, ti ako mene voliš, ti ćeš se zabrinuti za njih. On kaže posle toga, da kad je sedeo s Draganom tamo u izolaciji, on kaže kako je, kaže, evo na primjer, Ivana kad je saznala da su roditelji lekovi, ja kažem, ona mi rekla, skloni se, rekao dobro. Šta bre dobro, kad si se sklonio? U top, se nikad nije sklonio od mene, razumeš? 2-1 puta 10. Ma da. Ani 5 minuta, znači jednom smo se, kao ide 2 dana smo se razdvojili zato što sam prosto ne, on stvarno kad ima taj problem, bukvalno skoči na tebe. Ja sam pored kreveta i do 10 ujutru menja.